Gospodine Nikoliću, Udruženje pčelara Stara planina. Vi zakazujete vanrednu sednicu Skupštine Udruženja pčelara. Recite nam, to je 31. avgust, je li tako? Da. Recite nam nešto o toj sednici. Eto, prilika i da pozovete vaše članove i da kažemo o čemu će biti reči. Pa, razlog vanredne skupštine, pošto ja sam inicijator sazivanja vanredne skupštine sa negde više od jedne trećine članstva, nezadovoljstvo radom presednice i upravnog odbora, na prvom mestu onih, a i drugih organa. I nadam se da će u to vreme, za vreme tog zasedanja biti smenjeni, a ispada da je najveći povod zato što smo mi od Helpa dobili opremu od koja vredi 18.000 evra, a članstvo je dalo negde oko 4.500 evra je članstvo dalo, međutim ta oprema je van funkcije. Mislimo, mi koji smo u neku ruku opozicija upravnom odboru, najčešće upravnom odboru i predsednici, mislimo da su krivi zašto ta oprema nije u funkciji, a toliko mnogo vredi. Jeste li se vi pitali kada je ta oprema nabavljena? Jeste li učestvovali u tom postupku? Pa, učestvovali, naravno, ako mislite, lično ja. Na vas i na vaše kolege? Pa, svi su učestvovali, ali najviše su učestvovali, imamo 7 aplikatora, ljudi koji su aplicirali i koji su potegli najveći deo posla i financija. Oni su čak šta više dali, aplikatori su dali, nemoj da me držite za reč, ali mislim da su dali preko 60.000 dinara svako. I od njih svako treba da da po 30 sati društveno korisnog rada gde ih rasporede. S tim što i HELP nije, ali mislimo da pošto rukovodstvo se ne zalaže da i HELP izvrši svoju obavezu, HELP je dužan da sve te aplikatore obuči na rad na te dve mašine. Jedna mašina je za pravljenje pogača, a jedan za prihranu za zimski period, a jedna mašina za satne osnove. I one ne funkcionišu onako kako bi trebalo? One ne, jednostavno ne funkcionišu nikako, samo stoje. To je veliki problem, s obzirom i da su, velika je svota novca u igri. Jest. I naravno očekivalo se da se od toga mnogo bolje postoje, je li tako? Naravno da nas bi kilogram pogače koštao upola cene u odnosu na malu prodaju kad bi izradili sami, jer pošto ako oni misle da je, ja ne mislim tako, ja sam lično bio tamo kod proizvodjača, bili smo nas petoro i oni su nam pokazali kako mašine rade. Mi smo jednostavno gledali, ali ne može da se za pola sata ili sada ti neko objasni ovo ovako, ovo onako i ajde da sutra radimo to što treba da radimo, možda nešto pogrešimo, da se neko ne povredi na kraju, da mašinu ne pokvarimo i tako to. Dobro, to je što se tiče vanredne skupštine Udruženja pčelara koja će biti održana 31. avgusta da. U prostorijama udruženja, je li tako? U prostoriju Kozaračka ulica. Kozaračka ulica od 18 sati. Da.